Granica Republike Srbije je nepovrediva, a menja se po postupku predviđenom za promenu Ustava. U članu 18 piše: ljudska i manjinska prava zajemčena Ustavom neposredno se primenjuju. A u članu 19: jemstva neotuđivih ljudskih i manjinskih prava u Ustavu služe očuvanju ljudskog dostojanstva i ostvarenju pune slobode i jednakosti svakog pojedinca u pravednom, otvorenom i demokratskom društvu zasnovanom na načelu vladavine prava. U članu 23 stoji: ljudsko dostojanstvo je neprikosnoveno i svi su dužni da ga poštuju i štite. A u članu 24 piše: ljudski život je neprikosnoven. U članu 25 kaže: fizički i psihički integritet je nepovrediv. Niko ne može biti izložen mučenju, nečovečnom ili ponižavajućem postupanju ili kažnjavanju, niti podvrgnut medicinskim ili naučnim ogledima bez svog slobodno datog pristanka. U članu 26 se navodi: niko ne može biti držan u ropstvu ili u položaju sličnom ropstvu. A u članu 27 svako ima pravo na ličnu slobodu i bezbednost. Gospodin Boris Tadić postepeno sve više i više, prihvatajući nelegitimnu okupatorsku terorističku vlast na Kosovu i Metohiji, krši sve ove članove koje pročitah Ustava Republike Srbije.